Dobro, znači sada ovako kaže da imamo generator 96V, imamo RL opterećenje, 5 ohma je R je 100 mH, a F je 60 Hz. Trebamo nacrtati kako će otprilike izgledati struja u ovom sistemu u stacionarnom stanju i koliko je maksimalna i koliko je minimalna vrednost. I ajde da krenemo. Znači, kako bi otprilike izgledala struja? Pa struja bi izgledala, znači išla bi od minus i minimum do i max. Znači, ovdje je recimo T kroz 2, ovdje je T pa se nastavlja. Ovo je struja, stavit ćemo da su amperi u pitanju. Pa ništa, znači raslo bi eksponencijalno, opadalo bi eksponencijalno i tako ide u krug. Znači treba izračunati kolika je maksimalna minimalna vrednost, a kako bi išlo napad, pa 96V te pola, minus 96 odavde do ovdje i tako bi išlo gore dole. Sad, koje su nam sve formule potrebne? Kolika je perioda T? T je po formuli 1 kroz F, znači to će onda biti jednako 1 kroz 60 Hz, znači ovo je neki američki sistem čim su herci u pitanju. To je 16,67 milisekundi. Tau je L kroz R. I ovo je 100. Znači mili ćemo dobiti rješenje kroz 5. 100 kroz 5 je 20. Znači 20 milisekundi. Znači bit će dosta manja vrijednost od E kroz R zato što znači čak periode manje od vremenske konstante. I onda E kroz R će nam biti jednako 96 kroz 5. I to je 19,2 ampera. Minus T kroz 2 tau će biti onda jednako minus 16,67 milisekundi kroz 20 milisekundi. Ove dve se skrate. To je minus 0,8335 i onda Eulerov broj na minus 0,8335 je 0, izvinjavam se, ovo je trebalo kroz 40 milisekundi. Jer množi se sa 2. I onda minus... dobijete minus 0,4166 i onda minus 0,4166 je 0,659. I onda ćemo imati da je maksimalna vrednost, a to je ujedno i minimalna vrednost, samo obrnuto. E kroz R je 19,2. 1 minus 0,659 kroz 1 plus 0,659. I dobijete da je to 3,94 ampera. Znači ići će ovako eksponencijalno do 3,94 do minus 3,94 ampera. U ovoj konfiguraciji. To bi bilo to i vidimo se u sljedećem videoklipu.